Devojke, radoznala sam, dokle ćemo biti kažnjene? Kad ćemo smeti da vozimo auto? Ali žabe voze, Dijane, nije trebalo da im daš auto. Knopa, nije stvar u tome. Moramo da ispravimo grešku da bi nam ponovo bilo dozvoljeno da vozimo auto. Zečica, opet čuvate svoj auto? Ne zaboravite da ste kažnjene. Zato nemojte voziti auto. Sećamo se. Ovde se voze žabe. Zdravo, hej, žabe. Dakle, blondi, voziš normalno? Šta? Zečice, zašto pričate sa nama? Da li smo ikada bile drugarice? Žabe i zečice ne mogu biti prijatelji. Šta? Dijana, evo do čega vodi tvoj dobrota. Dođavala devojke, uopšte ne primećujem zlobu kod ljudi. Da. Hej, hej, moja porodica i ja zaista volimo životinje. Zato smo odlučili da spasimo ovaj napušteni zoološki vrt. Preuzmite našu igricu da biste se pobrinuli za sve životinje i pomogli nam da izgradimo najbolji zoološki vrt na svetu. Vidimo se u igri! Dijana, ti definitivno ne vidiš stvari. Izvini, nasledila sam to od mame. Iskreno, devojke, osjećam se bezvredno. Uzele su nas i iskoristile, to je strašno. Izneverene smo. Ja sam u šoku, bile su tako slatke juče. Dijana, bilo je lažno, žabe ne mogu biti slatke. Devojke, znači, otkazujemo trening zbog lošeg raspoloženja, jel? Ne. Ne, devojke, danas imamo trening. I znate, odlučila sam da pozovem Zalinu na naš današnji trening, okej? Okay? Šta? Da? Pa da, zašto ne? Imajte žabe i cijela seoska kuća će biti šokirana. U redu, idemo kod Zaline. Eto, opet smo ispale zle prema njima. Da, tako smo toksične. Nije toksično, nego zabranjeno družiti se sa njima. Opet će nam uzeti auto. Misliš da će nam uzeti auto ako se budemo družile sa njima? Ne, ja to znam. Narode, danas imamo 50% popusta, tako da slobodno naručujte danas ceo dan. Razumete li? I ostavite nam lep bakšiš. O, narod, ako je tako, onda ću da uzmem karbonaru, milkshake i dva soka. U redu, učitelju Mike. Sada ćemo da napravimo. Momci, zašto sedite? Hajde, naručite nešto. E, nisam gladan, pa ću da uzmem samo limonadu. I dve vegetarijanske salate. Hajde, pica, napravi nam nešto. Da, pileća krilca i to masna. U redu, momci, u tri porcije. Ne, jedna će biti dovoljna. To vam je uzalo, propustit ćete akciju. Kako god akcija bila i dalje je skupo. Da, štitim novac za cipele, tako da ekonomično. Devojke, šta biste da naručite? Dakle, pica ne gazirana voda. Ma daj, pa šalite se, moramo da prodamo nešto. A, za mene pica, uzet ću picu sa 4 vrste sira. U redu, bit će sa tartufima. A, iz 4 pice sa sirom, sa tartufima i negaziranom vodom. Julija, ako nemaš para, časit ću te picu. Ne, Điđi, hoću da idem u školu plesa, odeća mi nikako ne stoji. Moram da izgubim nekoliko kilograma. Julija, pola kilograma je premalo, nemoj piti puno vode i sve će biti u redu. Điđi, nutricionista mi je rekao da pijem više vode i da manje jedem. Baš je smešno. Mali, smiri se. Sećaš se reči? Sećam se. Duže, ja sam crni zečić, ako mi ne oprostiš, poludeću. Siguran sam da će da ti oprosti, posebno kada bude videla ovaj crni rep. To nije smiješno, vidjet ćeš da će mi oprostiti. Tomo, Smajl se bar trudi, a ti nas samo zezaš. Smajl, ja verujem u tebe, uspećemo. Idemo. Ajde, smiri se. Dušo, ja sam crni zeko, ako mi ne oprostiš, poludeću. Što? Ne razumem, gde su zečice? Pa, nema, Dijane. Smajl, kakav je to maskenbal? Smajl, da li bi možda želeo da radiš u kafiću i da privlačiš klijente u tom kostimu? Malo da plešeš, a? Služite, uzori, šta je smešno, a? Pa je smešno. Gde je Dijana? Dijana nije bila ovde, verovatno su otišle na trening. Kako su otišle na trening kada smo mi malo pre bili tamo? Kako, video sam da su bile ovde. Ne, nisu bile, samo ti se učinilo. Zaljubljenim momcima se svašta događa. Da, Smajlaš uvek trči oko Dijane. Tomas, na šta si ti spreman za mene? Kako na šta? Pa spreman sam da te naučim da voziš skate. Razumem, nije tako loše. Klesto, kakva sramota. Nije sramota, to je dobar potez kojim želiš da vratiš devojku. U redu, recite šta da radimo ili jednostavno da se vratimo. O, košarkaše, danas imamo 50% popusta, tako da dođete i naručite. Ostale su samo 3 vegetarijanske salate sa 50%. Hvala, ali vi pojedite vegetarijanske salate. U redu, Smajli, idemo. Vidimo repić. Smajli je zapravo tako sladak da sam devojka zaljubio bi se u njega. Ej, šta je smešno? Je li ovo tako smešno? Hajde, Smajli, ne obraćaj pažnju. Bim, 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 bim. Zaista je smešno.
Zalina, hajde ne glumi, ti si navijačica, pozivamo te na naš trening. Zalina, ti nikad nisi trenirala, sigurno si zarađala. Ne razumem, Zalina je pozvana i ona odbija. Zalina, pitamo te poslednji put, ideš li sa nama ili ne? Zalina, ne ideš nigde sa njima. Zalina, one samo izgledaju dobro, ali one nisu takve. Ne znam što se dešava. Devojke, ne razumem, zašto me ne pozovete sa sobom? Zar vam nisam nedostajala? Kostja, daj pusti Zalinu, nek se vrati u svoje stara dobra vremena. Koja stara vremena? Ona je mlada devojka, šta pričaš uopšte? Šta to govoriš za zombije, 100 godina nije ništa. U cvetu mladosti. Mladi, pozitivni tinejdžeri. Kostja, obećavamo, ništa se neće desiti sa Zalinom. Samo želimo da svi u seoskoj kući budu iznenađeni. Da, tako je. Kao da imamo novu navijačicu u timu. Zalina, slažem se. Kostja, možeš li da mi dozvoliš? Zaista bih trenirala sa njima. Ja ću te trenirati. Možeš da treniraš u susednoj sobi, a sa njima nećeš ići. On mi ne dozvoljava. Devojke, kažem da Zalina tako dobro glumi jer nije navijačica. Evo šta ću vam reći, slušajte me. Ja? Ja nisam navijačica. Zebre su cool, zebre su najbolje. Ma Zebro, molim te, smiri se. Zalina, smiri se, svi su odavno shvatili da si navijačica. Nema potrebe da vide ovaj ples ovde. Dobro, Zalina, prestani da slušaš Kostju i pođi sa nama da treniraš. Razumeš? Kostja jednostavno ne razume da moraš redovno da se baviš navijanjem, inače ćeš izgubiti kondiciju. Da. Dijana je u pravu. Ne znam, Kostja je moj dečko. Nastja, da li me još uvijek voliš? Zako, ovo je baš pravo vrijeme za to pitanje. Zalina, brojim do tri. Ili ćeš poći sa nama na trening, ili mi odlazimo. 1, 2... Ebi, došao sam, zdravo. Bolje da nisi došao. Ali rekla si da ćemo imati romantičnu večeru. Nisam znala da će cijela banda da bude danas ovde. Kostja, šta? Molim te. Suprotstavi se Kosti. Kostja, ja sada idem na trening. Okej, Zalina. Idem na trening. Zdravo svima. Momci, zvaćemo vas posle. A da, kako? Preko goluba? Zalina, nadam se da je jedan sat dovoljan. O, tačno, devojke, moramo da im kupimo iPhone. iPhone? Šta je iPhone? Šališ se, to su telefoni s ugroženom jabukom. E tako, više prostora. Momci, odlazite, imamo romantičnu večeru. Napravite romantičnu večeru među prijateljima. Nećemo nigde, ovo je naša kuća. Ukoliko želiš romantičnu večeru, odvedi u restoran. Hajde narod, idemo, neka zajedno jedu grašak, šta nije u redu? U frižideru je, zagrejte. Kostja? Kostja, nema potrebe da se pretvaraš da si podna lampa. Ne pretvaram se, čekam Zalinu. Dođevola, on je lud za Zalinu. U redu, Kostja, vidjet ćeš za ovo, prijatelju. Ebi, idemo. Da, podgrej nam grašak. Šta drugo imamo ovde? U šoku sam, Dima mi je rekao da sam podna lampa. Dobro, dobro. Brže, više selfie treba napraviti. Da, Jano, brže, brže. Jano, možda da se provozamo koji krug? Da, Ljalja, vozi brže. Pacovi, nemajte se hvaliti pred nama, to nisu ni vaša kola, ali zato mi imamo svoje. A mi imamo svoje. Žabe, šta gledate, zavis, zar ne? Slušajte, žabe, nećete daleko otići na svoje školjiki, a mi ćemo voziti krug ovde. Brzinom vetra. Letećemo. Da, da, zečice dolaze. Zečice. Uf, nisu nas primetili. Opasno se prošlo. Kakva je to čudo sa njima? To je zombi. To je Kostina devojka. Izgleda je pozvana da se pobrine za nas. Ko je to sa njima? Wow, to je nova navijačica. Devojke! Tiho, pica. Devojke, rekao sam da ne razgovarate sa komšijama. Uopšte me ne slušaju. A iz pica gde su otišli? U teretanu. Učitelju mojeg, bolje da ne znate gde su otišli. Maskoto, čao! Ne budi tužan, zapravo imamo novog člana. Šta? Devojke, da li je ovo šala? Da li se šalite na moj račun? Nije šala, ja sam zebra navijačica. Ti si danas zečica. Devojke, sa vama je svaki dan iznenađenje. Ali nije ni bitno, hajde samo da treniramo da vidimo kakva je. Dakle, hajde novi zeko, pokaži nam šta umeš. Spremna sam, hajdemo zebre. Ti si danas zeka. P-O-B-E-D-A, pobjeda! Zečice su najbolje! Devojke, idemo još jednom.
pobeda! Zečice su najbolje! Zečice su najbolje! Devojke, hajde da ponovimo! Pobeda! Zečice su super! Zečice su najbolje! Uspeh čeka naše zečice! Wow! Jao, vidi ovo! Pauza, devojke! Šta se dešava? Šta to sebi dozvoljavate? Ne razumem, zašto su outsideri u sali? Pobeda! U stvari, žabe, mislim da to nije vaš problem, zaista. Tako je, devojke, imamo novog člana. Sada nas je više. Držite se podalje od nas. Ne, poslednje što nam treba su zombi i ovde. Ne osjećam se sigurno kad neko iz druge kuće trenira ovde. Slušaj ti u ljubičastoj odeći, napusti teretanu. I to brže. Nisam razumela, moram da idem? Ne. Žabe, ako želite da Zalina ode, pokušajte da je izbacite. Hajde. Pokušajte da me izbacite. Jasno da ovaj zombi nije modern tinejdžer. Šta je ovo? Zaista nas ne plašiš. Žabe, Zalina može da uplaši samo vaš glupi mozak, razumete li? Jeli? Ne zaboravite, Zalina je zombi. Za vašu informaciju. Devojke, bolje da Zalina ode kući i da na miru završimo trening, u redu? Maskoto, ne mešaj se. A, zaboravili smo. Plašiš nas zombijem, zar ne? Da, možeš samo da pokušavaš. Zato nemojte to da radite. Pustit ću se temperamentu. Zalina, trening. Žabe, idemo da treniramo, a vi možete samo da nas gledate. Kako treniraju najbolje navijačice? Kako šampioni treniraju? Zečice, hajdemo! Pobjeda! Zečice su super! Zečice su najbolje! Uspeh čeka naše zečice! Uspeh nije baš za vas! Hajde, devojke, treba nam plan. Možda nam treba nova navijačica žaba. Ne, ima da im pokažemo bez nove navijačice. Pobjeda! Otišle su. Nisi mi dozvolila da im pokažem. Zalina, mi ovde ne raspravljamo tako stvari. Zaboravi na to da im pokažeš. Dakle, obuka. Koliko je sati, kostje me čeka. Zalina, ne brini, tvoj kostje neće pobeći. Pobjeda! Zečice su super, zečice su najbolje. Uspeh čeka naše zečice. Dakle, Ljalja, poslala sam svom Glebu fotografiju iz ružičastog automobila, rekao mi je da sam takva mačka. A, Ruslan, da li on napisao nešto meni? Ljalja, zar ne želiš da sama pošleš poruku svom Ruslanu? Poslaću poruku. Napiši. Dakle, Roman, namesti lepo rep. Pokušavam, ali ne stoji normalno. Kako? Ne znam, pokušavam. Smajljivo, jako glupo, nemoj ovo da radiš. Mlad si da bi razumeo bilo šta. Ova glupa ideja će da vrati moju devojku nazad. Smajl, neće biti potrebe posle da se ljutiš kada vidiš da ideja bila jako glupa. A jeste. Još samo jednom se nasmej i vidjet ćeš šta ću ti uraditi. Jako si bezobrazan, ovo je dobra ideja. Mali, stvarno me izluđuješ. Jano, odgovorio mi je. Šta piše? Kaže da sam takva lutka u tom autu. Ljalja, ne laži. Ne lažem, Jano. Pokaži onda. Ne, ovo je privatno i nikom ne pokazujem privatne poruke. Ljalja, kopiraš me u svemu sa Glebom. Jok? Da. Romeo, zar ne želiš isto? A, momci. Dođe vola opet i opa rep. Dođe vola, stavi opet. Šta radite to? O, zdravo, devojke. Pa, Romeo namješta rep Smiley-u. Okej, gotovo. Šta želite od nas? Da, ja sam crni zeka. Ide da osvoji devojku. Lepo. Da je moj Gleb takav, ne bih se zabavljala sa njim. Jano, naši momci. Moram da vidim ovo. U, devojke, današnji dan je bio wow. Da, ali Zalina nije tako dobra navijačica. Naravno, devojke, ona nije trenirala toliko godina. Da li stvarno ostavljamo u timu zečica ili šta? Dakle, devojke, sada ćemo da se takmičimo. Ako je pobjeda moja, Zalina ostaje u timu. Ako je pobjeda vaša, vi možete odlučiti, okej? Wow. Dakle, devojke, moramo da pobedimo. Ne želim da Zalina bude u našem timu. Devojke, treba nam minut vaše pažnje. Upoznajte crnog zeca. Ja sam crni zeka i ako mi se beba ne vrati, poludeću. Smile, odlučio si da me impresioniraš mojom maskom. Još sam razmišljala gde je nestala, zapravo sam je tražila. Smile, tako si smešan. Lepo sam ti rekao. Služa mi ti, glupane.
Pa Dijana, pokušao sam. Je li ovo provereno tvoje? Dijana, jesi li proverila to? Proverila sam, devojke, jesam. Smajlo, kreni se. Molim te, ne uzimaj više moje stvari. Šta više bez pitanja. Dakle, Dijana, si li oprostila Smajlu i dalje ste par? Hajde, Dijana, sad reci ne. Slušaj, Smajl, ti si kreativan dečko, ali vrijeme je da ja i devojke spavamo. Laku noć. Lepo sanjajte. Lepo sam ti rekao da je ideja užas. Neću ništa da pričam s tobom. Glavna stvar je istrajnost. Devojke, zapravo nije smiješno. Ne znam šta da očekujem od Smajla. Okej, okay, idemo na spavanje. Društvo, lajkujte, pretplatite se na kanal, kliknite zvonci, čekajte nove cool epizode. Vidimo se uskoro i čao svima. Čekaj, idemo na spavanje. Ne spavanje, što ona da kažeš?